Da bi Ravan Srem postao još vidljiviji i privlačniji, pre par godina formirana je blog platforma Discover Srem sa željom da se na najbolji mogući način promovišu prirodne lepote Srema, njegov istorijski i kulturološki značaj. Na ovom digitalnom putovanju možete dobiti samo kvalitetne, proverene informacije. Discover Srem je nastao pre par godina, pre svega iz želje da na najbolji mogući način svim našim posetiocima digitalne platforme prezentujemo sve ono što naš Srem ima. A budući da ste i vi Srema, onda znate kolika je to jedna lepota i ja uvek često pominjem onu priču kada je Bog stvarao svet, pa je poslednji dan onom usnulom Sremcu, okasnelom zapravo, poklonio to najlepše parče zemlje, parče raja i eto tako je nastao naš najlepši Srem između dve reke. Tako da se vratim na platformu Discover Srem, dakle digitalna platforma koja uz pomoć influencera, blogera i svih onih koji su prisutni na digitalnom nebu Srbije na najbolji mogući način afirmiše, unapređuje i promoviše turizam u Sremu, pa bio on vinski, rečni, religijski, ma koji god. Kada kliknemo na Discover Srem, kako izgleda ta vaša home stranica koja nam želi dobrodošlicu? Ona je prepuna informacija i vi prosto ne znate kuda ćete, da li ćete pre da saznate nešto o jednoj fantastičnoj i nadasve bogatoj gastronomskoj ponudi regije, odnosno našeg Srema, da li ćete pre da nađete sebi neki izlet, možda da obiđete neki od brojnih fruškogorskih manastira ili ćete, ono što je najzanimljivije, ima najviše posla, i beleži negde najvešu posećenost i čitanost, male, zanimljive, ali jako važne priče iz života običnih ljudi koji čine ovaj naš Srem. Vi ste dakle tu da nam date dobru preporuku. Apsolutno. Da li su sva ta mesta proverena, posećena? Mi ih lično obilazimo. Jeste, mi ih lično obilazimo, posećujemo, fotografišemo, svi naši, ajde da kažem, saradnici nam šalju svoje fotografije i čine da ta priča bude iznad svega autentična. Tako da sve ono što vidite na portalu, odnosno na platformi Discover Srem je 100% provereno. Vi ste osnivač platforme, ali naravno bez saradničkog tima. Ne može se nikako bez saradnika. Saradnici su svi. Evo, skoro smo dobili jedan fenomenalan članak o novom parku u Rumi, odnosno novom, a tako starom, posvećenom jednom Grku koji je odbio da učestvuje u bombardovanju Srbije. Tako da ljudi se javljaju, šalju zanimljive priče, članke, reportaže i zaista čine portal Discover Srem tako autentičnim i jedinstvenim. Kakvi su vaši planovi? Naši planovi su, ja moram da kažem da mi vrlo često učestvujemo u humanitarnim akcijama. U par navrata smo sproveli prosto akcije. Pre svega su nam važna deca iz ugroženih porodica, pa smo tako, mislim da su u pitanju 2-3 škole, poklonili smo im školski materijal, poklonili smo mobilni telefon, poklonili smo tablet uređaje, tako da eto negde, deca su prioritet i svaki put kad čujemo negde da je pomoć potrebna, shodno našim mogućnostima, naravno, pomažemo bez razmišljanja. Gospodine Boriću, rekli ste da svi mogu da doprinesu svojom lepom pričom o nekom delu Srema. A šta je kada je u pitanju digitalni marketing? Bez njega se ne može. Danas je sve digitalni marketing, danas je sve digitalna poruka. Ja bih negde rekao da je digitalni marketing, odnosno da su društvene mreže bili heroji, odnosno heroj onog COVID perioda koji smo imali. Primera radi, videli ste koliko je preko noći osvanulo grupa samo na društvenim mrežama koristeći te kanale komunikacije gde su se ljudi pozivali, budući da smo negde bili primorani, jeli da ostanemo u zemlji, pa da otkrivamo Srbiju na najlepši mogući način. Tako da, reći vam jedan podatak, za sat vremena na društvenim mrežama se izbaci preko 1 milion fotografija, odnosno sadržaja, preko 70.000 sati videomaterijala i mi smo negde primorani. Prosto čovek je negde, zahvaljujući tome, i evoluirao, pa ja mislim da je ovo postao naš najveći i najsnažniji mišić.
tako da negde treba biti pametan pa poslati fantastičnu i relevantnu poruku putem društvenih mreža kako bi se zaustavili na određenom sadržaju, poklonili mu pažnju, posvetili, a na kraju krajeva da bi došlo i do nekih konverzija, to kolege marketari znaju. Tako da ja mislim da je budućnost turizma kada je oglašavanje u pitanju i kada je promocija i afirmisanje turizma apsolutno u digitalnom marketingu. Onda nam otkrijte za kraj razgovora koja je to destinacija, odnosno koje mesto u Sremu je imalo najviše klikova. Apsolutno Fruškogorski manastiri i sve što se tiče Fruške gore. Ja mislim da je ona negde naš najveći ponos, budući da je, znamo, i najstariji nacionalni park u Srbiji, ali ja mislim da Fruška gora, makoliko da je otkrivena, da njeno vreme negde tek dolazi. I ono što je posebno vrlo značajno kada je i platforma Discover Srem u pitanju, ali prosto negde i društvo, da insistiramo na tome da je održimo pre svega čistom, urednom, da svaki put ponesemo za sobom ukoliko postoje neki otpaci ili neko smeće. Dakle, to je jedan prirodan resurs koji nam ostavlju amanet, jednu izuzetnu brigu, i mi nemamo drugu opciju nego da brinemo o Fruškoj gori, jer samo tako će ona brinuti o nama. Moramo biti malo i lokal patriote. Koliko je lepa Staropazovačka opština i koliko je zastupljena na portalu, platformi? Zastupljena na platformi. Eto, mi smo pre par meseci, zahvaljujući saradnji sa turističkom organizacijom Stare Pazove, imali priliku da posetimo, ajde da kažemo, onu Dunavsku regiju opštine. I ja sam fasciniran. Posetili smo Ergelu konja, posetili smo jedan hotel, posetili smo neke restorane. Ja mislim da negde, koliko sam negde prosto imao prilike da vidim iz svega onoga što sam video i doživeo, mislim da isto tako ta Dunavska regija zaslužuje malo više promocije, jer je toliko tu sitnih nekih sadržaja koje prosto negde taj čovek ne može da sazna tek tako. Malo samo jača promocija, bar kada su društvene mreže u pitanju, a ono u čemu bi posebno pohvalio Staropazovačku opštinu i turističku organizaciju, ja mislim da ste definitivno obeležili ovo leto kada su manifestacije u pitanju. Toliko toga je bilo, bombardovali ste nas sa informacijama, tako da, eto, svaka čast i samo napred.